Pa kako ste putovali prije? Ja ne znam. Mitar zna. Pa kako ste putovali, prijatelju? Putovali smo putem. A ti pričali da ne ješ govna mnogo? Slava. Ovo je moja devojka, Zorica. Đubra, Hermut! Petrojka! Jorge! Za ovaj rezil će da mi platite. Ajde još malo, vidi kak je, pola cene. Ajde, pa idemo kući. 1, 2. Još malo, pa nestalo. Ajde, vidi kak je, ko ruža. Nemo da mi ga prevrčeš, pa nisu to lubenice. Vidi. Jeđi ga ti. Jeđi ti ono što se ne je. I šta je uradio? I kad smo zavezali kuće, ako bi neko i teo da ga kupi, ti ga oteraš. Nemo da balaviš. Trpaj taj kupus, ako hoćeš da idemo kući. A šta je ovo? A šta je ovo? Ovo je ovo neka zajebancija. Nije. Ej. Po tebi osma. Kad mi šari bolje, da ću ti 2. A kamo pivo za mene? Nemam sitno. I da Bog da mi otmira to točak. A šta ono reče? Velim, Milašinova kuća samo pravo pa levo, odmah tu. Đubra, Hermut!